ready to play. Every day we're living in a fairy tale. We'll be free, just take my hand. And remember, the more you want, the more you can. That's the power of believing. We're back again. Together, friends, fighting side by side. Love's the way to get the magic. Wings forever with you. Dreams are coming true. That's the power of believing. Raise up your hands. You're my best friend, living side by side. Love is just a kind of magic. Flying high in the blue. Dreams are coming true. It's a crazy world for me and you. It's a magic world for me and wings. Posle duge bitke sa Dajanom i njenim vilama ratnicama, Wings su spasle šumu i ubedile Dajanu da zaboravi na osvetu i pređe na njihovu stranu. Za to vreme Morganin rat se nastavlja. Sibinina pećina. Ovi voćni sokovi su preukusni. Da, i konačno možemo da provedemo neko vreme zajedno. Hajde da proslavimo. Za nas. Mislim da si to prerano rekao, Brendone. Zdravo svima, kako ste danas? Veoma dobro, dopre minut. Zašto si tako nepristojan? Izvini, u pravu si. Zdravo, Lejla, kako si danas? Dobro sam, kako si ti, Mark? Ja sam odlično. Juče smo ceo dan svirali. Muzika je lekovita, nikad te ne umori, znaš? To je istina, ima tako pozitivnu energiju. Dobra je za duh i telo. I onda neki... O, to je Jason Quinn. Pitam se ima li nekih novosti? Ha? Jasone, drago mi je što te čujem. Da, reci mi sve. Naravno da možemo odmah da dođemo. U tvojoj kancelariji za 20 minuta, okej. Ne, nismo radile baš ništa. A, ćao! Da! A šta je sa nama? Zar se mi više ne računamo? Ha? O ne, Rivene, samo je, znaš, mi imamo važan sastanak, tako da ti... Ej, samo sam se šalio. Izvini, tako sam uzbuđena. Ovo je životna šansa. Znamo, Mjuza. Srećno. Biće odlično, vidjet ćeš. Ti imaš, vi sve imate. Mnogo talenta. Hvala ti, Andy, ti si tako zlatan. Mua. Aha. Dobro si uradio, Rivene. Napokon počinješ da kontrolišeš svoju ljubomoru. Pa da kažemo da dajem već sve od sebe. O, wow, ovo mesto je neverovatno. Zlatne ploče, platinaste ploče, a da ne pomenjem pevače koji su na ovim slikama. To je neverovatno. Drago mi je da ti se sviđa. I mogu da se kladim da će na ovom zidu uskoro biti slika 6 devojaka iz Ljubav i ljubimci. Uvek si tako dobar prema nama, Jasone. Ali zašto si nas pozvao ovde? Znam da ste veoma dobre, ali želim da vidim dokle možete da stignete. Samo talenat nije dovoljan. Moram da znam, imate li volju za ovo? Zato sam organizovao talent show u Fruity Music baru. Na sceni ćete se suočiti sa drugim bendovima koji su odlučni da uspeju baš kao vi. Već sam razgovarao sa Klausom i on se složio da bude domaćin takmičenja, a da ja organizujem ostalo. Šta mislite o tome? Pa, deluje veoma zabavno, a mi volimo izazove. Zar ne, devojke? Da! Da! I ja! Savršeno. Vidimo se večeras. Ovo će biti veoma zabavno, jedva čekam. Da, mislim da ćemo ovde večeras slušati veoma dobru muziku. Jason Quinn je svakako uradio dobar posao organizujući sve. Dakle, jesi li uzbuđena? Možeš da se kladiš. Jason želi da vidi kako nam ide uživo i da li možemo da se takmičimo sa drugim bendovima. Pa, ovo je vaša šansa. Ali talenat nije dovoljan. Treba nam nešto dodatno. Kao brzi kurs živog nastupa. Pa šta onda čekamo? Hajdemo na posao.
čoveče, izgleda kao da se Stella baš dobro zabavlja, jel da? Naravno, Brendone. Ona živi svoj san sa svojim drugaricama. A ti si srećan zbog nje, zar ne? Woke up this morning. I'm so lazy, I'm late again. Put on my makeup. The sun is shining, I feel great. Muza, šta je bilo? Devojke, da probamo ponovo. Izvinite nas na minut, odmah se vraćamo. Čarobnjaci crnog kruga. Mislila sam da ste zauvek nestali. Da li tražite još jednu borbu? Ne, Roxy, nismo ovde da se borimo. Beli krug nam je potpuno iscrpeo sve naše moći. Zašto ste se onda vratili? Šta želite? Mi se predajemo vama i priznajemo sve naše zločine. I voljni smo da se povinujemo vašoj presudi u zamenu za vašu zaštitu. Zaštitu? Od koga? Od Morgane i njenih vila osvetnica. Vi ste ih oslobodile. I sada žele da nam se osvete. Posle našeg poslednjeg susreta bili smo prinuđeni da bežimo glavom bez obzira. Duman je jedva umakao. Mislim da imamo ozbiljan problem. Hajde da pričamo o tome na bezbednijem mestu. Dobro, devojke, znam da su čarobnjaci od uvek bili naši neprijatelji, ali mislim da ima nade. Ljudi su ponovo počeli da veruju u vile i pozitivna energija teče. I ta energija nastavlja da nas čini sve slabijim i slabijim. Mi više nismo lovci na vile. Odričamo se naših mračnih moći i predajemo vam crni krug. Ne plašite se. Sva naša moć se nalazi u ovom krugu. Uzmite ga i potrudite se da samo dobro izađe iz njega. Predajte ga Morgani. Na taj način ćete moći da joj dokažete da smo se predali. A šta bi mi trebalo da radimo s njima? Kada ti je potreban odgovor na pitanje, onda je vreme da konsultuješ knjigu o vilama. Tako je. Sibila, vila pravde. Ona će moći da nam pomogne. Ona je oslobođena sa ostrava Tirnan Og i sada je u Italiji. Ona živi u pećini u planinama koje nose njeno ime. Ona je jedna moćna vila. Sibila nas mrzi kao i sve ostale vile. Prema knjizi, Sibila nikada ne odbija nekoga ko u njenu pećinu dođe sa dobrim namerama. Ne vidim u čemu je problem. Da, ali da biste došle do njene pećine morate da prođete neke veoma teške testove. Možemo mi to. Eterične vile su nam dale dar srca. Dobro ste iskoristile prvi dar sudbine, dar mudrosti. Sa ovim darom ste uspele da pomognete Dajani da umiri svoju žeđ za osvetu. Imamo svu hrabrost koja nam treba. Dobro onda, kada krećemo? Odmah. Wings Belivix. Sada teleport krila. Wings Zoomix. Hajdemo! A šta sa večerašnjim nastupom? Hoćemo li stići na vreme? Moramo da stignemo na vreme. Ne brini. Evo nas. Sada je bolje da ne privlačimo previše pažnje. Vreme je da obučemo nešto prikladnije. Gledajte, tamo! A? Ko su one? Zdravo, ko ste vi? O! To su rustične vile, Sibiline verne sluge. Tako su lepe.
Njihova dužnost je da čuvaju pristup pećini. Sećate se testova koje sam vam ranije pomenuo? Pa, samo što nisu počeli. Sestrice, oni su čarobnjaci crnog kruga. Pa, to je bilo nepristojno. Prvo se ne predstave, a onda pobegnu. Hvala ti. Blum, pati! Tačno na vreme, Roxy. Ti si pametna mlada vila. Samo pomisli koliko će biti dobra kad bude starija. Otišle su. Možemo da nastavimo. Vidite, ostale smo mirne zahvaljujući daru srca. Vaše impresivne veštine nas iznova i iznova zadivljuju, Wings. To mora da je Sibilina pećina. Osjećam veliku opasnost. Neće biti lako doći do kraja, ali moramo makar da pokušamo. Taj most, mislite da je dovoljno siguran? Osjećam jaku magičnu energiju. Ne bi mogli da se transformišemo čak i da hoćemo. Hajde, idemo. Ne treba da se plašite. Imamo dar srca. Mislim da bi nam dar obazljivosti sada više odgovarao. Ježim se od tog zvuka. Šta je to? Duh jastoga. Duhovi ne prave takve talase. Budite oprezne, vraća se! Bežite! Brzo! Lejla, skoči! Hvala, Blum. Bila si tako hrabra. To je zahvaljujući daru srca. Mislim da je savršeno radi u ovoj situaciji. Izvinite, Klause, ovo će biti hit veče. Gde su devojke, Andy? A? Izvinite, oprostite. Izvinite. Mislim da su devojke još na probi. U međuvremenu mi možemo da počnemo. Spremni smo. Da će se vratiti na vreme za nastup. Ne znaš, Mjuzu, ovo je njena velika šansa. Ne bi je propustila ni za šta na svetu. Ej, pazi kud ideš. Smatraj se srećnim, upravo si dotakao zvezdu. Šta si rekao? Drži oči na bini, ortak. Onda će ti biti jasno o čemu pričam. Hvala svima. Za amatere niste bili tako loši, ali dozvolite da vam 4 zvezde pokažu kako se to radi. Ko su ovi momci? 4 mamlaza koji misle da su rock zvezde. Šta sada da radimo? Nigde ne vidim zvono. Prvo ćemo uz pomoć magije da analiziramo ova vrata. Dajte da bolje pogledam. Moja glava! Ja sam kraljica Morgana. Ja znam ko si ti. Ti samo si me iznenadila, to je sve. Tražila sam da mi se pridružite, ali vi ste odbile. A sada, pomažući čarobnjacima, ometate moju misiju. Morgana, molim te, moraš da prestaneš da razmišljaš o osveti. Ne mogu, Roxy. Ali ti još uvek možeš da mi se pridružiš. Veoma mi je stalo do tebe. Više nego što možeš da zamisliš, ali treba da mi nešto učiniš. Moram da imam tvoje poverenje. Budi oprezna kako biraš, jer sudbina Wings zavisi od tebe. Blum kaže da još ima nade za čovečanstvo. Možda ima nade i za čarobnjake takođe. Oni se nikada neće pokajati. Pravite veliku grešku. Roxy, šta je bilo? Pazite! Vila
se! Winx, Belivix! Magični eho! Zimska ruža! Barijera! Ja ću se pobrinuti za njih dve. Stella, idi pomozi Roxy. Vatrena strela! Šta one hoće? Možda su one mali poklon od Morgane. Ili su test sa kojim smo morale da se suočimo. Gledajte, kapija je otvorena. Devojke kasne, morat ćemo da odugovlačimo. Kako? Nema drugih grupa koje se takmiče večeras. Nisi u pravu, daj mi samo minut. Pa, ima li nekih vesti? Ne, ali mi stvarno treba tvoja pomoć oko čarolije. A sada, molim vas, toplo pozdravite sljedeću grupu, sjajna grupa momaka. Zadovoljstvo mi da predstavim specijalce! Izvinite. Zapamtite, ovo radimo za naše devojke. Hajde da prodrmamo ovo mesto. Priđite, Winx. Dobro ste se borile protiv vila osvetnice. One ne mogu da prihvate činjenicu da štite čarobnjake koji su ih zarobili. Zašto nas sada ljubazno primaš? Morale smo da prođemo dosta testova da bi došle. Nema testova za one čije su srce ispunjena dobrim namerama. Ali zašto štitite čarobnjake? Tražili su našu zaštitu, Sibila. A ti znaš kolika je svetinja takva molba. Istina. Mislim da ni jedna vila nikada ne bi smela da izabere put osvete. Čak ni Morgana. Ispravno ste postupili i eterične vile su bile veoma srećne što vas vide u akciji. Branile ste vaše neprijatelje žrtvujući svoje živote. Dokazale ste nam da su darovi sudbine u dobrim rukama. Hvala, eterične vile. Bez dara srca sada ne bismo bile ovde. Ne zahvaljuj nam, Bloom. Moć hrabrosti je još uvek netaknuta. Zasluženo ste stigle do Sibiline pećine. Ha? Kako to mislite? Mislila sam da sam bila hrabra, a nisam? Dar srca će biti tu za vas kada treba da napravite težak izbor i suočite se sa velikom opasnošću. Dobro ga iskoristite, Winx. Ovo znači da najgore tek dolazi. Ja, Sibila, Vila Pravde, preuzimam čarobnjake Crnog kruga. Oni će čekati ovde dok se ne donese pravedna presuda. Sibila, bila je prava čast upoznati te, ali sada pa mi... Morate da idete, da znam. Osjećam hitnost u vašim srcima. Doviđenja, slatke vile. Ovi uopšte nisu loši. Ali su bolji konobari. Ko su oni? Ne znam, ali odlično zvuče. Uspeli smo! Vi! Svi vi! Da li vi, momci, pokušavate da nam ukradete slavu? Lako je biti dobar muzičar koristeći čaroliju umesto talenta. Nije ono što misliš. Samo vam je trebalo još vremena i mi smo vam ga dali. Rivenova ideja, Mjuza. Uradio je to samo da bi vam pomogao. Sada je red na tebe da pevaš. Hajde, Mjuza. Okej, ljudi, da li ste spremni da uživate u sjajnoj muzici? Tako je, devojke! Samo napred, devojke! We have a day out. I wonder why.
si odlična. Hvala ti, Rivene. Izvinjavam se što prekidam, ali posao ne može da čeka. Publika je poludela, devojke. Uspele ste! Ne mogu da verujem. Jednostavno ne mogu da verujem. Ali sve je istina. Izvinite, dame i gospodo, hvala za sve vaše aplauze, ali moramo zvanično da proglasimo pobednika. Dame i gospodo, evo ih, 6 devojaka iz Ljubavi ljubimci! Idemo. Hej, druže, više sreće sledeći put. Uspele ste, devojke. Evo vašeg ugovora. Ne mogu da verujem da se ovo stvarno dešava. Slavo, evo me dolazim. U sledećoj epizodi ledena avantura čeka Roxy i Wings, koje će imati posla sa Aurorom, Bilom Severa. Novi dar sudbine će pomoći devojkama da ponovo pobede, zagrevajući Aurorino hladno srce.